I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o rezultatima sa debate o tome ukoliko frame-ova vidi ljudsko oko. Znači, fino ste se odazvali, oko vas 50-ak je odgovorilo, tako da hajdemo da vidimo šta ste napisali. E sada nemojte se čuditi što ću gledati ovako, pošto ću gledati u moj telefon da vidim koliko je vas gde glasalo, tako da možemo da krenemo. Krenut ćemo od onoga što je najmanje glasalo. Najmanje vas je glasalo za 48 frame-ova. I glasao je ceo jedan čovek, svaka čast. Sljedeće je 100 frame-ova, za 100 frame-ova je glasalo vas troje, a također vas troje je glasalo i za 30 frame-ova. Idemo dalje, sljedeće je da je glasalo 9 za beskonačno frame-ova, i to ono, okej, tu su blizu ovih. E, a sada 24 i 60 su ostali, šta mislite, ko je pobedio? Pobedio je 24, i to samo za jednu razliku. Ali prvo ćemo reći, znači 60 ima 13, znači 60 FPS-a je vas 13 glasalo, a 24 je glasalo 14, tako da moja teorija pobeđuje. Ukupno je glasalo vas 43, želim ovom prilikom da se baš zahvalim zato što ste se odazvali, i to je bilo to, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!